Ne znam ništa da ti kažem sad. Pomoćnik glavnog i odgovornog urednika informativnog programa televizije Pink i urednik televizije Vesti Aleksandar Vasić iznenada je preminuo u 58. godini. Vest o smrti potresle mnogi, a pogotovo njegovu koleginicu i voditeljku Deo Đurđević, koja se oprostila putem Instagrama emotivnim rečima. Dragi moj Vaskez, ne znam ništa da ti kažem sad. Čekala sam te danas na poslu da mi prokomentarišeš jutarnji da li sam bila pametna i lepa. Ajde da kažeš neku dobru šalu. Hvala ti za sve savete, pamtim ih, za sve nasmejane trenutke, prepričavaću ih, a najviše hvala za to što si umeo da prepoznaš dobro ljudima i što sam imala prilike da radim sa profesionalcem koji je bio toliko nesebičan. Počevo je miru, moj dragi Vaskez, napisala je ono s fotografiju.